Pozdrav svima, vi gledate novi klip. A ovog puta kao što možete da vidite, tu je sam naravno Stefan i gospodin Dragan iz kamere. Tako da danas, i part 3 naravno, nastavljamo. I hvala vam na ovoj velikoj podršci od 700 subscribera, od 800 i od 900. Zato što nam fali još koliko, Davide, do 1020. I snimamo neki serijal. Snimamo neki serijal kad dođemo do 1000. Možemo da budemo gusari, možemo da budemo točni. Pišite u komentarima šta. Prvi su oni put. Ne, ajmo sad, nas dvoje prvi. I nema ljutnje ako izgubiš, tako da hvala vam na svemu, lajkujte, pretplatite se da dođemo što pre do 1000. Ali drugi se put ćete ti, Davide. Ne, drugi ćete ti, Davide. Samo ovako, ovako će da bude, Stefo, stani, da te na njih fan. Da, mi smo pokazali Stefanu novu pušku, kao što vidite ovako. David, sad Stefo. Da kalaš, pošto ga obožava. Svako na svojoj poziciji možemo da krenemo. Ja idem prvo kod Veljka, malo da ga snimam. Veljko tu čeka, srećno. Stefan, eto ga tu. Eto ga iz bunara. Stavi iz bunara. Stavi iz bunara. Iz bunara, eto ga. Snimi. Pogodio si ga, vidi ko. Imamo strašna borba. Stefan pobeže dole. Idemo. O, stani, velika pusnjava. O, Stefan, eto ga. Evo ga Veljku. Evo ga Stefan. Evo ga. Kao što možete vidite. Stefan se prikrada. Pokaži lajk! Srećan, ja nam ovo da snimim Veljka. Idi. Srećan. Nije gore ipak. Eto ga da zvala, eto ga da zvala. Ja vlade Veljka. Jo, ljudi! Zvanje to matko! Pobegao je Veljko, stavi za bunara. Kao što vam se vidite. Znači biti velika pucanja. Nema ga u stvari. Eno ga, eno ga. Ja sam ga vatro, brate. Eno ga Veljko. Izašao je. Idemo malo kod njih sad. Oni se pucaju, brate. Izgazali smo se, davaj ja. E, 3 minuta se već pucate. Alo, alo. Pa ko se je lik? Dosta! Dosta? Ne igramo se ako pobedi, pišite u komentari. Ako želite, inače tu je braća Gajić majice. Tako da... Idemo, druga partija počinje, ja svoje puško ostavljam. Ovde sad dva zvića. Tako da samo da kažem još jedan put. Umorio sam se, ova igra kalaš. Stefan igra kantar pištolj. Mi možemo da... Super power. Super power. Ne, M416, vidi. Tako da možda krenemo. Vidite, Davidu piše super na prsluku. A ne, vidi meni, M416. Ajde, krećemo. Krećemo se, krećete se svi. Stani. I ajmo. Stefa ide, Stefa svaki vidi da nisam mesto kreće ni sad. Idemo kod Davida. Ja ću isto da se sakrijem, da mene slučajno Stefa ne uhvati. Eno su, eno su. Hop, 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 hop. Imamo ovako, parkour. Thank you.
Vidite i sada. Idemo ko Štefe. Idemo gore ko Štefana. Evo su. Ostavi moju pušku. Ne, izgubi. Ja bih mi baš sad skinuo helta. Se fosili na davde u mesto. Mi idemo gore. David nije ovdje, morat ćemo da idemo tamo. Neka misli da sam otrčao. Idu. Uvidiš. Šta imaš da kažeš? Da, lajko da su sve. Dođem u kudu. Da. Mogu tvoju pušku. Ha? Tvoju pušku. Zmeniš. Ajde. Pošli me, stani, Stefane. A mogu? Možeš, ajde. Stani. David, pošto je gost u emisiji, možeš da uz moju pušku, ali da ne troši baterije, 1000 baterije. Pošto je David gost i pošto volite ga gledati u klipovima. To je on. Idemo ako ovamo. Idemo kod Stefana, da bi da se snimamo svoje vreme. Gde je Stefan? Stefan, nema ga, brate. Vraćamo se kod David, oni se pucaju! Oni se pucaju, ja snimam gore! Trči! Oni se gađaju i pucaju se! Idemo, ljudi! David je otišao! Idemo da vidimo. Stefane, ne! Stefane! Ljudi, stanite da ga, ja vam ovdje pohvatam. Stefane, daj malo da te snimim, drasti će ovo vrijeme, brate. Daj. Jo, ljudi, ja sam ulio. Šta imaš da kažeš? Ništa nema da kaže. Upuća vas je, idem malo. Nađemo Stefana da vidimo gdje je on. Evo ga Stefan. Znači vidite ga. Evo ga, iza bunara. Evo ga David. Ajde, dosta 8 minuta! Mount! Mount, skidam kapu. Drži. On Mount. Fire. Granata. Opa. Kakva tuča, dosta, daj, Stefan se bije, stani, drma, ne ti želi će vidjeti, stani. Stefan, hoće nam da pobedi, ali toga se ne igramo. To je, ne igram se toga, evo ti kapa. Sad idemo ja i David. Stefan, izvolite. Nas dvoje ćemo opet sami da spustimo 2 minuta zato što... A što? Ljudi ne gledaju nikad video do kraja, gledaju prvi počinu 3 sekunde. Idemo kod Davida. Šta ljudi trebaju da urade ako pobediš? Šta? Ne znam, ne mogu šta. Subscribe! Davide. Ljudi snimaj! Pa snimam tebe malo. Tebe dugo ljudi ne vide. Idem sad Velju. Eto ga, to je Velj na pozicu. Da bi ti uzeo granatu. Šta je bre, on uzeo čovjek?
Okay. Veljko misli ono što se neće desiti. Znači, Velja misli ono što se neće desiti, to je njegova pobjeda. Nemoj mene, Davide, da bucaš. Davide je uzeo Zolju. Znači... Pogledajte! Ali mene boleje, vrati, ne mogu da repetiram. Dajem ti, Davide, moju pušku, slobodno možda uzmeš. Idemo još ovako, samo... Stani, uzim Stefanovu pušku, ne mogu... Mogu si Zolju. Ovdje. Nastavljamo. Idemo. Rešio ga. Ovo, preko mi je rešio. Čekaj. Vidim se banki, zato što sam debil. Ti se vidiš ceo. Sada vidimo Davida. Beži, vidiš se. Vidiš se. Vidi se. Razmak! Da bi to ovdje pobedio. Tako da, izračunajte vi u komentarima. Evo ti se ovo puškuje. Hvala što ste gledali današnji video. Vidimo se neki drugi put. Ćao!